Mnogo se plašim da kada odgovaram lekciju, odnosno pričam sa profesorom na ispitu, ne kažem nešto pogrešno. I ako kažem nešto pogrešno, mogu eventualno i da se parališem, odnosno da blokiram. Ovo je meni možda jedna od omiljenih tema. Mislim, strahovi generalno koji se javljaju nama i po putu samog učenja, dakle i po putu sticanja znanja imamo strahove, a najveći zapravo ti strahovi i svi oni koji rađaju one otpore da nas odmaknu od samog učenja, jesu zapravo ti strahovi da kad sednemo tamo pred profesora, tamo će se nešto desiti. E sad, neko ima strah od pada ispita, neko od ne znam čega. Eto, ovaj strah mi je onako skroz super zaraditi na njemu. Dakle, nije da ja obožavam ovu temu zato što se radujem što neko ima strah, da ne shvatite pogrešno, nego baš je onako super da se radi na tome. Jako je važno takve stvari osvestiti i te strahove razbiti, jer su to glupi strahovi. To su strahovi koji su zasnovani na ničemu, na nula argumenta. U ovom pilot programu škole učenja, onaj nulti mesec škole učenja, je bio fantastičan. Dakle, šta smo tu sve pokrenuli i tačno smo onako u strahove najviše ubadali, dalje ih bockamo. Na njima kad se radi, mi toliko rastemo, ljudi. Znači, to je onda toliko sve fantastično se otvara pred nama kada je učenje u pitanju i kada je bilo šta u pitanju, mislim, u životu. I konkretno ovaj strah, evo, ukoliko se neko prepoznaje, iako ima tako neki strah ili razmislite šta je problem, zašto imate strah i paniku i taj nelagodni osjećaj kada se bliži ispit i kad treba da sednete tamo pred profesora. Znači, ako imate taj strah da ćete reći nešto pogrešno. Prvo i osnovno pitanje, jako jednostavno. Zašto? Zašto se plašiš da ćeš reći nešto pogrešno? Odnosno, u čemu je tu problem? Zašto je problem reći nešto pogrešno? Znači, zašto ti to izaziva strah? Mislim, čega se tačno plašiš? Niko te neće tući, niko te neće udariti, neće niko vikati na tebe. Uostalom, mislim, može profesor da viče, dešava se i to, ali i da viče. Ti nisi sad malo dete, ti si odrasla osoba. Ono, mislim, to je njegova glupa reakcija. To je njegova detinjasta reakcija. Ono, to nema veze s nama. Ni sa s tim ko mi jesmo, ni sa tim koliko mi vredima. I to je jako interesantno da probamo da nađemo jedan smislen, argumentovan odgovor na to šta je problem, zašto mi imamo problem s tim da kažemo nešto pogrešno. Zašto se plašimo greške? To je ono što je jako interesantno. I onda ili uglavnom ne znamo da odgovorimo sebi, ili eto krenemo nekim putem u smislu pa plašim se da pogrešim zato što će mi biti neprijatno. Osjećaću se neprijatno, osjećaću se posramljeno, osjetiću neki stid, to je veliki blam, to je velika sramota, to je velika neprijatnost. Jednostavno želimo da izbegnemo tako nešto. I to je, mislim, to je svakako jedna strana priče i svakako često i tako nešto stoji iza tog straha. Ali interesantno je onda kopati dalje. Zašto mi, kako da kažem, zašto branimo sebi da pogrešimo? Zašto sebi branimo da pogrešimo? Zašto sebi ne dozvoljavamo grešku? I zašto bi se mi tad osjećali neprijatno? Šta to govori o nama? Odnosno, ključno pitanje, šta mi mislimo da to govori o nama? Sad ako ja pogrešim, ja sam onda glupa. Ja sam onda tako nesposobna. I ja sam tako glupa i smotana i ne znam šta. Ali uglavnom sam glupa. Najčešće sam glupa, je li tako? Ako pogrešim, onda sam glupa. A zapravo, mislim, mi ako smo na ispitu, to, ok, mi zaista možemo da pogrešimo. I zapravo greška je super. Ti kad pogrešiš, nisi glup. Ti si samo pogrešio. To nema veze jedno s drugim.
Ako mi poistovećujemo greške i naše intelektualne sposobnosti, to nema veze jedno s drugim. Mislim, nije bitno koliko si načitan i koliko si inteligentan ili koliko si fakultete završio, opet možeš da pogrešiš. Mislim, koliko ste imali profesora i nastavnika kroz cijelo školovanje koji su nešto pogrešili, pogrešno su nešto napisali, pogrešno su nešto pročitali, pogrešno su nešto rekli, možeš misliti. Dakle, moramo da objasnimo svom umu da to nema veze jedno s drugim. I to bukvalno tako jasno i glasno mu objasnimo, kao da objašnjamo nekom malom detetu. Tako treba da se odnosimo i ka svom umu. I osim što uglavnom mi mislimo da ako smo nešto pogrešili, onda smo glupi, onda kad raščistimo sami sa sobom da to nema veze jedno s drugim, ok, ali možda ne pogrešimo kao greška, nego možda baš ne znamo nešto, ono, ne znam, i odćutim, i onda se još više parališem. Šta to govori o nama? Šta mi mislimo da to govori o nama? Opet smo glupi. Opet smo glupi. Opet ništa ne vredimo. I nismo dovoljno dobri. I opet, eto, nismo dovoljno dobro spremili ispit i bla, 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 bla. Ne znam da li kontate da su to samo tako neke budalaštine koje nama prolaze kroz glavu i da to nema veze sa tim šta mi zaista možemo, pod jedan, znači koji je naš pravi potencijal, i pod dva, šta mi jesmo i koliko mi zaista vredimo. Mislim, svaki život je neprocenjivo vredan, počevši od toga, svako od nas neprocenjivo mnogo vredi. I toliko je glupo meriti sopstveni uspeh ili sopstvenu vrednost bilo čim što može uopšte rečima ili brojevima da se opiše. Zamislite osobu koju vi volite najviše na svetu. Vašu majku ili oca, rođenu sestru, vaše dete ako ga imate. Ima ovde i mladih mama, ima ovde i starijih, jel tako? Raznolika je publika. Možda neko ima i dete. Možda jednostavno partnera koji vam je trenutno ono sve na svetu i uživate potpuno u toj zaljubljenosti. Znači, uzmite neku osobu koju vi obožavate, koju jako volite i da li uopšte vi možete rečima da opišete zbog čega je ta osoba vredna? Mislim, jel vi svog momka smatrate vrednim zato što je on neki ispit jako lepo odgovarao i nije napravio nijednu grešku i ovo je jedna vredna osoba, on je jedno vredno biće, vredan je moja ljubavi zato što je super odgovarao neki ispit, baš ono, i lepo ga je položio, dobio devetku. Mislim, ono, to nema veze sa vezom. A da ne pričamo o tim porodičnim odnosima mnogo dubljim. Dakle, kao što mi ne vrednujemo druge po tome da li su položili ispit, da li su dovoljno dobro nešto naučili, i to ako neka vaša draga vama osoba, pa evo i vaša neka cimerka, kolega s fakulteta, ako nešto ne nauči dobro, jer vi mislite da je manje bitan, manje vredan, odmah pomislite da je glup. Znači, ako je neko položio do sada 10 ispita, 11 i padne, jer vi pomislite za tu osobu da je glupa zbog toga. Ne, mi to mislimo samo o sebi i samo isključivo o sebi. I samo smo mi glupi ako pogrešimo i samo smo mi glupi ako padnemo i samo mi nismo dovoljno dobri ako bilo šta zabrljamo, a svima ostalima to praštamo pod navodnicima, odnosno ne vidimo nikakvu korelaciju između tih nekih failova na izgled i toga šta ta osoba jeste i da li ona vredi ili ne vredi, da li je dobra ili nije, je li dobar čovek ili nije dobar čovek. Znači, nigde veze kada gledamo spolja, a iznutra krš i lom sebi napravimo. Krš i lom zbog takvih stvari. Tako da moramo da dopustimo sebi da grešimo, pod jedan, moramo da jer to, mislim, ja ne znam kako biste prohodali, kako biste progovorili kad ste imali 2 godine da niste grešili. Mislim, dete kad bi zaćutalo svaki put kada ne zna nešto da kaže kako treba, nikad ne bi progovorilo. Sada bi sa 25 ili 35 ili 55 vi dalje ćutali, ne biste imali fond reči ni 100. Znači, da ste svaki put odćutali kada nešto niste znali da kažete kako treba. Tako da to su sve budalaštine. Kroz greške se uči. Ako znaš kako, to je posebna tema, jedva čekam da je obradimo, zato što su greške takav resurs učenja, ali bukvalno, što se gradiva tiče, neverovatan, ne samo iskustvene greške, nego baš greške, greške, u smislu nešto nismo znali, ali kažem, to je posebna tema, neću sada da skrećem sa ove.
Ali svakako dozvoliti sebi da grešimo, da se ono restartujemo u glavi, da se setimo da je to prirodno, da je to normalno, da je to put učenja. Ne, mislim, učenja bilo čega, ne samo gradiva, nego bilo čega i da je to sastavni deo svake osobe na ovom svetu. I da, ne znam, ako recimo neko od vas tu prelepo crta, a ide da polaže ispit iz obligacionog prava i tamo nešto pogreši, mislim, kako da kažem, nije on sad umanjen pred tim profesorom, on je, vi ste tu došli samo da testirate svoje znanje, ali možda taj profesor ne zna uopšte da crta, možda ne zna ni čičaglišu da napravi. E, šta ćemo sad? Je li on sad manje vredan? A, pa nije. Je li on manje bitan? Ali njega treba da bude sramota. Je li treba da bude sramota što ne zna da crta? Pa ne, zato što niste ga ni pitali i uopšte nije bitno da li on zna da crta ili ne zna da crta, zato što jednostavno nije došao da testira svoje znanje o tome. A mi samim tim što testiramo negde javno svoje znanje, mi odmah tu pravimo te paralele koje zapravo nemaju nikakvu realnu korelaciju. Tako da dozvolimo sebi da grešimo, pod jedan. I isto tako jedno dugme tu negde u glavi restartujemo i na fabrička podešavanja da shvatimo da iste ti profesori koji samo jednostavno su tu da provere naše znanje u smislu, ne da bi, zato što oni vole da proveravaju znanje, to je njihov životni san i, on, i mi smo se rodili i došli na ovaj svet da bi neko proverio naše znanje. Ne, znači hiljaditi put moramo nekako to, tu definiciju da stavimo na pravo mesto. Znači, njihov posao je da nam daju znanje i prate naš napredak kroz tog znanja, odnosno daju nam dozvolu da idemo dalje. Kažu, e, sad imaš bazu. Ok, e, to je baza. To je dobra baza. Na tu bazu možeš da gradiš novo znanje. Evo, izvoli, spreman si za drugu godinu i novih 9 predmeta ili koliko god se po godini dobija. Razumete? Znači, on je tu da evaluira naš trenutni nivo znanja. Nigde se u priču ne spominje naša lična vrednost, naše sposobnosti, naši talenti, naši potencijali, naše zalaganje, volja, posvećenost, rad, disciplina, ni bilo šta o nama. Znači, apsolutno ne igra ulogu i priču, niti se uzima u obzir u toj oceni ili njegovom sudu prošli položili. Znači, apsolutno ništa nema veze s vezom, to je samo u našoj glavi. Tako da, staviti stvari na pravo mesto, to je ta druga stvar, profesora kao jednog evaluatora, znači vi ste došli bukvalno da ga pitate je li ovo dovoljno, je li mogu ja dalje, a nije on došao kod vas da vas ispituje jer voli da vas muči. Dakle, potpuno je obrnuta stvar i kad mi shvatimo tu percepciju da je on tu za nas, on je tu za nas i zbog nas, jer smo mi došli da se školujemo i hoćemo da steknemo znanje i on je tu samo da nam kaže, e, to je okej, možeš dalje. Ili, nije baš, aj ti to malo doradi, pa onda možeš dalje. Ne shvatamo to lično. Znači, ovo je pravi opis te uloge, a nikakve lične ocene, tu ocena koju dobijete, to je ocena koja brojčano otprilike relativno u kombinaciji s njegovim subjektivnim mišljenjem oslikava vaš trenutni nivo znanja iz određene neke nauke i opet to nikakve veze nema sa vama kao ličnošću. Tako da te neke dve stvari su ključne da se tu podese na pravo mesto i onda naravno ne može iz korena da nestane možda taj strah strah od toga da ćemo pogrešiti, strah od toga da ne ispadnemo glupi, strah od tuđeg mišljenja, jer ako mi postavimo stvari na pravo mesto tu, u tom odnosu sa profesorima, odnosno na ispitu, tu će možda taj strah nestati. Ali on ima uvek dublji koren. Uvek je koren mnogo dublje. Tako da će se možda preslikati u neke druge životne situacije i onda je na vama da budno pratite sami sebe, svoje reakcije i svoje emocije u raznim drugim životnim situacijama i da ga iskorenite kad god se on pojavi, gde god se pojavi, na neki sličan način, postavljajući stvari na pravo mesto i stavljajući sebe u pravu ulogu u toj situaciji. Eto. Tako da to je, mislim, samo jedna od hiljadu perspektiva i hiljadu priča o tom strahu da ne kažemo nešto pogrešno ili o strahu da ne znamo. Uglavnom, kažem, može da bude koren tog straha ili veza s tim strahom i strah od tuđeg mišljenja, strah da ne ispadnemo glupi i slične neke stvari.
I zapravo, eto ono što sam ja skontala, ne skontala, nego eto sad se potvrdilo kroz praksu recimo u školi učenja, da se čak i tako nešto što uglavnom stvarno može da ima dubok koren, ko zna odakle, da ne morate čak i da idete na psihoterapiju ili ne znam šta da bi se to promenilo. Nekad je zaista dovoljno samo da budete u pravom okruženju. Pravom okruženju, podržavajućem okruženju koje će vas stalno podsjećati, jer ništa nama drugo ne treba za restart u glavi, nego konstantno podsjećanje da se stvari stave na pravo mesto, da se zauzme, da se stanemo na pravo mesto da bismo s pravog mesta pogledali sliku i situaciju na pravi način, odnosno uzeli pravu perspektivu. I kad uzmemo pravu perspektivu, sve se posloži drugačije, odnosno sve se posloži kako treba u smislu u našu korist konačno i onda otpori otpuste, strahovi otpuste i mi se konačno slobodno krećemo kroz fucking fakultet, znači koji ono mislim treba da bude samo tako jedna životna etapa gde nam je zapravo super, stičemo nova znanja, postajemo ekspert u nekoj nauci koju mi volimo, mi smo je birali, pritom smo mladi, zdravi, lepi i idemo i družimo se, upoznajemo sjajne ljude i doživljavamo sjajne iskustva i kako se cela ta priča pretvorila u apatiju, depresiju, anksioznost i mučenje, eto to mi dan danas nije jasno, ali ja pokušavam to da iskorenim jer prosto ne mogu da prihvatim činjenicu da mladi ljudi od 18 do 25, 30, koliko god da je taj opseg gde se uglavnom studira, znači, umesto da uživaju u jednom od najlepših dobi, provedu ga unižavajući sebe, sumljajući u sebe i na, ne znam, sve moguće te užasne načine koje jednostavno stvarno nikom ne poželeti. Tako da, učenje je prirodan proces. Nije ni dizajniran od Boga, prirode, svemira, kako god hoćete, da bude mučenje. Znači, znatiželja je naše prirodno stanje. Zato se mi kao vrsta, kao i sve druge vrste, razvijamo, evoluiramo, znači, mentalno, psihički i na druge načine, jer smo znatiželjni, radoznali i po prirodi nam je da istražujemo svet i da otkrivamo nove stvari i da spoznajemo i da učimo. To je prirodna sposobnost. Samo se tu nešto zakomplikovalo po putu, no i to je neka druga tema. Sad ću samo da pogledam još jedno pitanje, da vidim samo da li je u direktnoj vezi, jer je tek sad došlo sa ovom temom. Da li imaš neki savet u pripremi ispitnih pitanja po kombinacijama od tri različite oblasti? Imam 25 kombinacija. Pa nebitne su kombinacije što se mene tiče, nego prosto ako imate ispitna pitanja, napraviš odgovore na sva ispitna pitanja i učiš sve to zajedno. Mislim, ne znam sad zašto su kako da kažem, bitne kombinacije. Ali okej. Okay. Mislim da, kao ako te ubode kombinacija koju dobro znaš, onda imaš dobru ocenu. Ali ja ovde ne pričam o ocenama, to je samo uzročno-posledična stvar na naše znanje ili neznanje. Tako da ja pričam o sticanju znanja, pa bih ja onda za to rekla jednostavno sedneš i svakako radiš sa gradivom, kako god inače radiš. Ako misliš da ne znaš dovoljno efektno da radiš, onda se upoznaš nekim alatima učenja, istražiš alate učenja, unaprediš svoju veštinu učenja, radiš na gradivu, upoznaješ taj predmet, upoznaješ tu materiju, radiš sa njom, na hiljadu načina na koji može se radi sa gradivom i na gradivu i jednostavno, naročito kad su ispitna pitanja, to je super varijanta, imaš direktno pitanje, ti tražiš odgovor na to pitanje. Nekada je odgovor zapravo lekcija, mislim kako kažem, ispitno pitanje je isto koji naziv lekcije. Nekada je to malo istumbano, to je još interesantnije jer onda treba da istražujete, onda lepo onako um ima čime da se bavi, ne pada fokus tako lako. Sastavljate odgovor, bukvalno konstruišeš odgovor na ispitno pitanje i to je tvoja baza za rad na gradivu i učenje. E sad koja kombinacija se zalomi, to već uopšte, mislim, kako da kažem, ne gledam u pasulj, nemam šta s kombinacijama, nego prosto, mislim, to su već neke taktike koje,
ne padaju u domen kognitivnih sposobnosti, nego prosto taktiziranja u ispitu, što je isto okej. Okay. Ja volim da taktiziram za razne stvari u životu, taktizirala sam i za ispite, prosto da vidim da izvučem najveću korist u datom momentu pod datim okolnostima i da prođem ja sa što manje stresa, a što više znanja u glavi i naravno da onda može i neka dobra taktika da se napravi. E sad, meni ovo je premalo informacija, opet u tom pitanju da bih ne znam kakav spektakularan savet dala, ne znam ni koji je predmet u pitanju, ni koja nauka, ni ništa, ali manje više to je to, a sigurno sam da kroz kanal ima i te kako dovoljno dobrih saveta i za obimne predmete, i za teorijske predmete, i za praćenje, i za aktivno preslišavanje, za nema šta nema, tako da samo malo potražiti, ono što vam se učini interesantno, pogledate, primenite i onda tek stvari sednu na svoje mesto. A što se tiče priče o strahovima, evo, završavamo je. Ja vas pozdravljam i vidimo se u nekoj narednoj temi. Ako imate neku temu koju želite da se obradi ili neko pitanje, neki izazov, neku situaciju koju onako možda kroz poruku biste lakše opisali, onda pišite. I ukoliko ja verujem da je interesantna, da će pomoći i drugima, da je jako dobro pitanje i dobro usmerenje, dobra situacija u smislu da se verovatno mnogi isto sa tim susreću, samo možda se libe da pitaju, ja ću onda to obraditi kroz neki video ili live ili šta god, već kroz neki kanal ili čak vama lično odgovoriti na poruku ukoliko mislim da je to potrebno. Pozdravljam vas ljudi, ćao!